Nene Kulić. Vi ste komentarisali njenu trudnoću i čitavu tu priču i nekako stekli smo utisak da je vama ta priča, ajde da se narodski izrazim, da vama čitava ta priča ne pije vodu, da su tu iznete mnoge kontradiktornosti vezane za njen mesec trudnoće, dakle četvrti mesec, kao što je rekla Miljana, i za termin porođaja koji ona, čini mi se, rekla da je u pitanju avgust mesec. Da. Pa sada, da li vi verujete u tu priču i, pošto ste imali potrebu da komentarišete sa Kristinom, i vaš izraz lice je onako bio, odavao utisak da ste nepoverljivi prema Miljaninim rečima. Pa ne, ona kad je ušla rekla nam je da je četvrti mesec trudnoće. U četvrti mesec, dobro. A 8. avgust je 8. mesec. Ja sad pitam njenog ginekologa koji je odredio taj termin, najverovatnije da nije kompetentan da kaže ili nije stručan. Koliko je 4 meseca kad ulazite u četvrti mesec i još 7 meseci? To vam je 10 meseci. 11. O čemu se tu radi? Evo možda Miljana može da počinje, odnosno vama prvenstveno da objasni, pošto ste vi pokrenuli tu priču. Možete i da verujete i da ne verujete, mene vaše mišljenje ne zanima i ono u što vi verujete, ja znam da jesam trudna, za mene je van svake pameti da se neko spreda na kontu toga, gde u prethodnom rijaliti Aleksandra ja to nikako nisam podržavala jer je to ozbiljna stvar. Svi ti neverni tome, neki od njih su i ljudi koji mene podržavaju, a i vi, vidjet će kada se budem porodila da sam zaista trudna, nemam namere nikome da se pravdam, ko mi veruje, veruje, ja sam ostala trudna po poslednjoj menstruaciji, 1. novembar se računa kao dan kako sam trudna, znači novembar, decembar, januar, februar, mart, april, maj, jun, jul i 8. avgust, znači 9. novembar. Ne kaže da nisi ti trudna. Ja ti si rekla da ulazim u četvrti mesec. Ja sam žena koja je rodila. Ja znam termine koliko se nosi. Znači, tvoj ginekolog, ti si možda ubeđena da si trudna i ti jesi možda trudna. Ja nisam malo umna da budem ubeđena u nešto što nije tako. Ali kaže ti ginekolog koji ti vodi trudnoću, nije ti dobro odredio termin, devojko. Jeste, dok mi odredio, dok mi je u Beogradu, u privatnoj klinici odredili dan, isto što mi rekla početak avgusta, isto tako sam rekla i na Nišu, moj ginekolog je jako isto čovjek i milion trudnoća izveo i milion žena je porodio i milion beba je donao novi svet, tako da ja vam iskreno želim, pošto vidim tu posesivnost i ljubomoru, da ostane i ova vaša čerka, kako je sada Teodora, s Anđelom trudna, to je to neosporena želja, mogli ste mene da pitate, ja bih vam odgovorila. Pa čekaj, ja sam te pitala koliko si trudna. Ti kažeš ulazim u četvrti mesec. Krajem oktobra sam ja imala seksualne odnose. Ma ne sam ja, mene ne interesuje to. Tako da, beta test je pokazao... Ma mene ne interesuje od koga si trudna i šta si... Ti si rekla ja ulazim u četvrti mesec. Ja te pitan kak ti je termin, ti kažeš 8. avgust. I ja nisam komentarisala više, sedimo nas gde i pričamo kako žena... Polovina oktobra... Ne kažem, ja sam neverna da bi se ti trudna, ja ti kažem ginekolog koji je vodio mi je da opite. Ne, pa dobro, ja kažem da si rekla da mi je sve to sumnjivo i da vam priča psihološkove reči. Pa jesu, to je 11 meseci, devojko. Kako 11? Pa, ajde objasnimo. Ulaziš u četvrti mesec. Oktobar, kraj oktobra. Pa ne znam ja kada, jer si ti rekla nama. Novembar, znači ceo mesec, decembar, januar, februar, mart, april, maj, jun, jul. I rekli su početkom... Ti si u pravu za kalendarom. Iako si ljubav ostala trudna 8. novembra, ti si 8. decembra prvi mjesec, 8. januara drugi mjesec, 8. februara treći mjesec, 8. marta četvrti mjesec i 8. aprila, znači peti, da še izaziš tako 9 punih mjesec imaš 8. augusta kad si rekla. Tako je, ja nisam za sada imala iskustva sa tim, ovo mi je prva trudnoća i nisam znala kako se računa. Hvala, treba što sam je pomogla. Eto, to je to. Ujedno smo odgovorili gledalcima i novinarima. Znači, nisam da se spije.